Nadam se da će biti kao njen otac i šetati svoje čedo. Kristan Golubović je otkrio kako je upoznao i mamu Marinković i onda šokirao izjavom da bi ona bila sa njim, da on nije takiv prijatelj. Marko me je iznenadio od kako sam ga bolje upoznao. Mislio sam da je kao Tomović svuda igranja, nigde janja. On je mladi lav, jedva uspemo da drži čopor. Nema konkurenciju ovde, jer su ostali mladi lavovi ne mešaju u veze sa njegovim kandidatkinjama. Fin je dobar momak, vidim da trenira, nismo se još upoznali, ali me jako iznenadio što se ne folira. Izvini što sam ustani bilo šta rekao, ali imam pravo jer mi uvredila majku, ženu, dete, na mene možete da sete, ali familiju mi ne dirajte. Stavljam tačku na to da je jako dobar dečko, rekao je Kristijan, pa prokomentarisao Maju. Ja sam u njoj sve i svašta rekao, ali da ne poznajem njenog oca, ja bih bio njen tip. Ona bi sigurno bila sa mnom, ja se sjećam kada je Taki doveo sa 3 godine u beloj haljini, on se pohvalio da je to njegovo čedo, bila je buljava mala devojčica, a sada je porasla u ovo. Nazivao sam je svakakvim imenima, a predstavila se na najgledaniji način. Nikako da se popravi, ali nadam se da će doći dan kada će se promeniti, odnosno ne na najgledaniji, nego na najgnusniji način, istakao je Kristijan.